živeti ne mogu. Ne, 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 ne. To je ćera moja, milo moje zlato, zato njoj pevam. Zato, zato, zato rodila te majka, lepotu ti dala, hvala što postojiš. Ćero moja mala, što imam ja, kraljica i princeza, da, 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 da. To je ćera moja, milo moje zlato, zato njoj pevam. Zato, zato, zato rodila te majka, lepotu ti da. Hvala što postojiš. Ćero moja mala. Muzika ovdje, sad ništa ne čujem, brad. Jesi trubač. O je, evo te. Moram da si kutio. O, ženi me, babo moj. Ženom kakve nigde nema. Joj, joj, joj. Jako drugo. Jesi ko drugo. Parkiću, parkić. Ej, bre, gdje se Juri? Gdje ješ ko meni? O, ženi me, babo moj. Ode. Tak ženom kako nigde nema. Joj, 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 joj. A lepše napolje, lepše napolje. Čekamo, čekamo njih. Ne? A mi smo ba. Dođi da te pitam nešto, gdje? Šta kažeš, baba, kako će biti meso, roštilj, dobar? Dobar. Ima svega, znači? Pa, treba da bude. Nema ništa. Hvala Bogu. Nema ništa. Ovo je roštilj majstor. Ile, dođi da ti pitam šta je ovo? Jel može da se koristi ovo? Da, da vidimo. Našao sam tu na ulici. Otvori to, otvori to. Evo i dimine. Evo mesište. Ne,
Baš pitaš ovaj tvoj komšiluk malo. Šta je bilo? Mislim da im jedem na onaj. Ko je? Dim. Gledaj. Da, pošao da vodom gađa. Kobre. Čekaj, Mile, Mile, čekaj mene. Pa, do... Dono slanim. A? Slanim. Slanim. Evo je. On dono parče. Sad, idi tjela u ruč, ajde, beži, idu mi. Ajde. Mile. Sujem, grdim i onda... Evo pesma Istina. Evo ga ovaj, kako se zove? Karadžić? Došao da nas nije. Dođi, Mile. Dođi se. Ma, čeci. Čekao Karadžić? A kako te ovaj... Peki, ej, brate. Zove se Mile. Peki. Mile te zove. Ja vas se stidimo, brate. Aha. Stajka, kaj? A? Hvala Bogu da si dobro. Hvala Bogu da si dobro. Može. Karačić. A? Što kaže? Mnogo ti lepo tvoj. A? Te brčinice. Majstori, ročni majstori, svaka čast, Giovanni Bajramović, imali šiki. Koliko je bilo kila, 1-3-4 kila, a? 35. Bez glave, sa glavom 40. Svaka čast, svaka čast. Ovo su komandosi pozadnji kako se kriju iza drveća. Ej, treba se kopio. Da li to pivo ili ima? Ima, neće. Oj, on ne pije vodu. Gde ima vinjak, brate? Gde ima vinjak? Evo ga.
Ovi momci što jedu za te krica. Ovi momci što jedu mesa, to su mi odmah. Vratite bre krpu vam! Evo pre njega je emotiv. Gde? Dobro, neki. Žar. Šta? Živeli ljudi, živeli! Živeli. Živeli ima ništa. Kume, kume, nekaj se srećam, kume. Hvala. Da Bog da krstiš pola sela, bajo moj. Hvala, hvala, pođi. Pođi vam. Zašto? Zdravo, kume. Zdravo. Zdravo, kume. Zdravo, mile. A kušumfu? A kana? Vanje kume! Thank you.
sam sad kupio auto gore, pa sam došao skoro. Možda se kako kom odio da svira. Thank you.
Poljubit ću ja, evo sad se kunem,
još jednom zovne umre, jer ne usne poljubit ću ja. Srce je veli sve, na pre i poslednje, na mlade godine, za ostade. Thank you.
Thank you.